Govoreći o najvažnijim gradskim temama, predsjednik opštine Pavle Markov potvrdio je da je u prethodnom periodu u opštinskoj upravi broj zaposlenih povećan za 50% i da je skoro ista situacija i sa drugim budžetskim korisnicima. Isti je priliv radnika kao i u samoj opštinskoj upravi, negde oko 50% je povećan broj radnika. Konkretno zaposlena je 61 osoba u poslednje 3 godine. Ne pričam svi oni koji su otišli u penziju i sve odliv koji je bio, ne pričam da su na jedan bezobrazan način određene radnike prenosili na neka javna preduzeća i na neke druge organe da se ne bi videlo da se broje pod opštinskom upravom. Ako znate da je krajem 2008. bilo 139 radnika, danas ih ima negde oko 240 radnika. Ja ću vam reći da je to velik problem za sve nas. To nije moj problem, to je problem ovog grada. Ti ljudi nisu krivi, verovatno, što su tu gde jesu. Moram vam reći da neki od tih ljudi ne dolazi uopšte na posao. Dakle, imamo ljude koji primaju plate iz opštinske uprave, raspoređeni su, nemaju šefove, nemaju ništa. I to je jedan bezobrazluk, ja mislim, prema svima nama. Visine zarada opštinskih funkcionera i direktora javnih preduzeća bit će preispitane, najavio je predsjednik opštine. On je rekao da direktori javnih preduzeća u buduće neće moći više samo inicijativno da sklapaju ugovore. To znači samo da tehnički obavljaju poslove na dnevnom nivou, dakle da ne ulaze u određena plaćanja, jer desilo se to, recimo, reći vam možda i koje preduzeće, sad ne moram, da je direktor preduzeća potpisao određeni ugovor za koji ja smatram da nije u redu, nije korektan. Dato jednoj firmi da radi jedan posao, bez neki način konsultovanja, a bitno je konsultovanje jer se radi o, opet, kada god nešto, da kažemo, želite da uradite, morate da imate neku vrstu politike, kako to smatrate da će da izgleda. To je sve vezano sa tim, tako da bez neke konsultacije buduće politike u okviru tog segmenta nije došlo do neke konsultacije, već je jednostavno napravljen ugovor i na svoju ruku je nekome nešto dato, ja ću pozvati tog izvođača da porazgovaram i da se dogovorim malo drugačije, eto, to je prosto zato što i reći vam kad bude sve gotovo, čemu se tu radilo. I to je, da kažem, jedan razloga zašto smo svima preporučili da se ne rade neke stvari koje to nisu u skladu sa politikom koju opština treba da vodi. Imamo tu generalno problem i morat ćemo to u budućnosti da rešimo, odnosno da se malo ispravimo, što direktor javnih preduzeća i generalno, pretpostavljam, javna preduzeća, jer se direktori menjaju, ali kako koji dođe, imaju jednu potpuno pogrešnu sliku o tome šta oni predstavljaju i koji je njihov zadatak. Često, a mislim skoro uvek, se ponašaju kao da su oni posebno neko telo, posebno neki organ van opštine. I znate, i onda će vam oni pričati kako oni imaju određene prihode, kako oni nešto rade i kako oni nešto zarađuju. I kako oni, eto, na neki način predstavljaju nešto i oni mogu o nečemu da odlučuju. Istina je mnogo drugačija. Svi oni zavise od budžeta. Nova opštinska administracija rešena je da Kikinda konačno dobije status grada. Predsednik Markov očekuje potporu resornog ministarstva. Mislim da Kikinda, ne treba reći zaslužila, ali istorijski gledano i sve kulturno, sve ono što ulazi u jedan opis jednog grada, da Kikinda to ima, da sa tim raspolaže i da je neopravdano izgubila taj status pre nekoliko godina. Najbrži način za vraćanje nama tog statusa jeste da se pokrene inicijativa za izmenu i dopunu zakona o teritorijalnoj organizaciji. Ja sam u Skupštini Srbije bio pre neki dan i smatram da ću angažovati sve svoje kolege, bivše kolege, da se takav jedan zakon i usvoji u Skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srbije, jer je to, opet ponavljam, najbrži i najbolji način da dođemo do tog rešenja.
Takođe, tu ćemo imati podršku Vlade Republike Srbije. Opet ću se pozvati na resornog ministra. Mirović Igor će, nadam se, potvrditi to i pred vama, da će, što se tiče njegovog ministarstva, biti sve urađeno da se takva jedna ideja i takav jedan, da kažemo, takva jedna inicijativa podrži sa njihove strane. Markov je objasnio zašto se Kikinda ipak neće predstaviti u Briselu na danima otvorenih vrata. U Brisel se ne ide. Ja ću vam reći, ja sam se raspitao oko toga i smatram da to nije od prioritne važnosti za Kikindu. Brisel jeste lep grad, jeste centar i političke, pa možda i neke druge moći, ali Kikinda kao opština koja je devastirana opština, nema ona realno šta tamo da traži, odnosno ako bi se u nekoj varijanti tamo išlo, mora to biti jako dobro osmišljeno, mora biti unapred pripremljeno i mora se opet sve svesti na neko privredno poslovanje, a ne na turističko i već još nešto uz to. Kao što znate, ono što je prvo plaćeno od čitavog tog puta jesu avionske karte i smeštaj. To je plaćeno. To će propasti. A neće propasti, nešto će malo, neće puno da znate. A ono što je trebalo da ide uz to, znate, čini mi se da je i muzej trebao da ima postavak i tako dalje, to nije plaćeno. Znači ono što je možda trebalo tamo da se pokaže, pare nisu obezbeđene, a ovde je obezbeđeno pola godine unapred. I bilo je veliki pritisak odmah, kažem, da se tamo ide. Znači osobe koje su tu bile uključene smatrale su da je to od životne važnosti za Kikindu. Ja smatram da nije i zato se neće ići.